Poštovani gledalci, ovo praznično i 400. izdanje emisije Agromozaik snimamo u vinskoj kući Kovačević u Irigu. Ovaj čaroban ambijent daje dimenziju više ovom svečarskom izdanju, a naš domaćin Mire Kovačević sagovornik je na temu vinskog i vinogradarskog sektora. Gospodin Kovačević, dobar dan i dobrodošli ako možemo tako dobar reći. Dobar dan. Na samom početku pitanje, kakva je bila godina za vinogradare i kako ćemo vino piti? Pa ako poredimo sa 2017. koja je bila sa dosta više sunca i mnogo manje padavina, 2018. godina, ako pođemo već od proleća, od prolećnih mrazeva, kada je u jednom delu Srbije potukao mraz ovaj kompletan rod, pa onda ako pređemo na maj, juni, u stvari gradonosne oblake u maju i junu, kada je isto tako u jednom delu Srbije grad potukao čitav rod, pa i dalje u čitavo leto je bilo varljivo, gde je bilo mnogo padavina, ali i pored toga ako ljudi koji su primenili adekvatne agrotehničke mere i na vreme odradili sve radnje, mislim da je moglo da se izvuče lep rod i kvalitetno grožđe. Znači, grožđe je trebalo ili vinograd da se na vreme odradi svaka operacija, da bude provetreno, kada padne kiša da istog momenta može brzo da se osuši i da ne dođe do kvarenja grožđa i do botritisa. Da kažemo, 2018. godina za vinariju Kovačević je bila i prekretnica kada smo jedan deo vinograda počeli raditi organski. Znači, primenjivali smo organske agrotehničke mere i mogu vam reći da smo dobili jako dobre rezultate gde nismo imali nijedno zrno truloga, znači nismo koristili botricide, nismo koristili sistemike, a dobili smo izuzetan kvalitet. Tako da mislim da ćemo od 2019. godine krenemo kompletno vinograde da radimo organski, pa tamo negde od 2020. da ćemo preći u biodinamiku. Ono što je važno reći jeste da vaša vinarija ne samo da doprinosi razvoju vinskog i vinogradarskog sektora, nego je istovremeno i društveno odgovorna. Sprovodite jednu humanitarnu misiju oživljavanja ruralnih područja. O čemu se tačno radi i koji je cilj te akcije? Pa mi smo, da kažemo, neću kažem da smo prinuđeni, ali i drago nam je da možemo ljudima da pomognemo, pošto imamo manjak radne snage, sve više imamo manjak radne snage. Kupili smo jedno desetak kuća, što u Irigu, što u Grabovu. U toku je obnavljanje, već smo više njih obnovili, neke porodice su već počele da žive i da rade na našim imanjima, a isto tako imamo dogovor sa još nekim porodicima koje će u toku zime ili u toku proleća da počnu žive i da vode ta imanja, da rade na našim imanjima i da jednostavno i jednim delom njima pomognemo, a i oni nama da pomognu. Čuli smo delimično kakvi su vam planovi vezano za organsku proizvodnju, ali šta je to što još planirate u narednoj 2019. godini? Pa imamo dosta planova. Evo sada je u izgradnji jedan vinski podrum gde ćemo proširiti proizvodnju, znači gde ćemo oformiti, da kažemo, proizvodnju organskih vina i te premium linije vina. To je nekih 250.000 litara kapacitet za dugo macerirana vina. Isto u tom objektu će biti i biro za naše zaposlene i bit će jedan veliki showroom, sala za degustaciju, prodaja vina, suvenira i proizvoda sa Fruške gore. Tako da imamo, to je jedan samo od projekata. Još veći projekat od toga je sadnja nekih, da kažemo, započeli smo u selu Grabovo, započeli smo sadnju 200 hektara vinograda. Ove godine smo zasadili 20 hektara, sledeće godine sadimo još 40 i u roku od 5 godina planom je zasadimo 200 hektara vinograda i ako budemo uspeli da to sve uvedemo u organsku i deo u biodinamičku proizvodnju. S obzirom da smo na samom pragu praznika, vreme je upućivanje novogodišnjih čestitki, šta biste vi poručili i poželeli vašim kolegama, vinogradarima, vinarima i uopšte svim poljoprivrednim proizvođačima? Pa prvenstveno bih poželeo bolju godinu nego što je ova bila, bez mraza, bez leda, sa mnogo više sunca, sa mnogo manje kiše. A svim gledaocima i ljubiteljima vina bi poželeo da ne preteruju u novogodišnjim praznicima, da uživaju čitave godine u našim proizvodima. Poželeo bi im mnogo zdravlja, sreće, blagostanja u narednoj godini. I neka im je srećna nova godina svim gledaocima i svim našim prijateljima, ljubiteljima vina.